dobrze wytrzyma. To ja masz to. Tracy. Proszę, dobre, nie do obrady. Dobar dan, srećan rad. Koliko ste uradili već? Ha? Oko 200 i nešto metra glavno. Koliko? 200 i nešto metra glavno. Naviše gotovo? Gore je još jedna ekipa, da. A, dve ekipe. Dve ekipe. Koliko imaš ukupno? Ne znam. Doćemo i tamo direktor. Čekaj, to su cevi? Glavna pista, ovo, priključni vodovi radimo.